Za koji vlog? Tvoj ili moj? Pa, za naš? Za naš prvi zajednički vlog. Da. Prva zajednička suradnja. Evo ga. Ovo nam je prva zajednička suradnja na Jubitovu. Evo, skupili smo par ljudi da... Da proslavimo. Da proslavimo tu suradnju. Tako je. Ali odmah i koncert smo napravili. Ovoga, za šta snimamo? Snimamo za nas. Za nas, ali za? Za YouTube. Povodom čega? Nema ništa, Lega nam je ostao bez noge, kako se zove, pa smo mu napravili neki motorić, pa ćemo mu danas to dati. Tako je. On to još ne zna. Eto, kroz ostatak videa, onda ćete vidjeti ovoga, bit će kratki video, vidjet ćete samo isičke, a kasnije ću staviti ja na svoj vlog link za njegov vlog, gdje će se naći cijeli video, tako? Da, bit će cijeli video koji smo ja i on radili zajedno, od početka do kraja. Znači, to je biti naš prvi veliki, malo veći projekt. Tako je. Jelica ide gore sa ovim, sa trajkom i boci. Ne, Jelica ide sa bocom. Pa to? Samo trajki boca? Ne, samo boca. A bez, neće nositi onaj trajk? Ne, i onda će mu reći da ovaj, kak se zove, da mora otvoriti bocu. Ne, da ti pomogne. Ja. Marš! Naražio se. Što mu plaćaš? Hladno mi je, jebote, sad mi ovako stroše. Još malo. Još malo. Možeš ti uzeti tu prema predaju i napred vod. Pa snimit ću ja i to. Da, znaš, možeš i ti, mislim, za vlog to. Smije mi kameru uzeti doma poslije. E, dobro, to baš ne. Ha? Ha? To baš ne. Nisam stavio autofokus. Nema na Nikonu autofokusa, samo manualac. O, jete! Pa to vrlo ću pati reći. Pa došli jebote. Sve je ovaj, zamolio da vam kažem, da kad odlučio, da je to samo majmunovo, da ima nešto malo prasetine, cuge i da ćemo se proveseliti uz koju notu. Znači, ništa drugo mu ne smijemo reći osim hajde, hajde i jedi. Jel? U redu? Okej. Okay. Eto, hvala. Trajk. Trokolicu ili znači motor sa... Motor na tri kotača. Motor na tri kotača, zapravo koji je neovisan radi svog balansa i ravnoteže, obzirom da je on sad uskraćen eto s te strane, da nema pravu nogu, jel? Pokreni stream, dobro, i moraš ga držati ovako. Tako ga držiš. Dobro, live stream uključuje sad. Da. Dakle, oči stream, a? Još malo. Vaš suprug je inače humanista, on je sudjelovao sličnim ovakvim akcijama. Dosta, koliko smo mogli i kroz muziku i kroz motoriste, kroz bajkere. I privatno, kad možemo pomoći. Sad se njemu. Hvala svima što ste došli. Hvala svima što ste ovdje. Ovo inače je OK klub. Moj kolega Rengen, moj kolega Bero. Moja malenko smrvica i sad ću vas, otvirat ću vam par stvari da nekada baš da nisam svirao ništa, hvala. Ok. Možete da je čekaj malo nama. Ovo je pjesmu koju je ovaj čovjek ovdje napisao davne 87. godine. Na, ovi naši Slavonci znaju, bila je u ono doba i na zimi i druge velike hit. Pjesma se zove Kadilak, a kreće ovako. Thank you.
Tripod. Kako više tamo nam treba. O. Da. To je neki profesionalni sa TV-a ili nešto. Ne znam, vidit ćemo. Da, evo. Gotovo je. Da, ja neću ovoga puno pričat. Zato što... Da, ja ne mogu puno pričati, ja sam na bini skoro 3-4 puta počeo plakat. Da, da. Kužiš? Nešto što smo radili 6 mjeseci onako, gadno i sakrivali od njega, mada nam je prijatelj. Svi smo ga lagali i svi njegovi prijatelji, 530 ljudi u grupi ga je lagalo. Žena ga je lagala, dobro, to je normalno. I sad na kraju samo možemo reći da smo mu kupili trajka, pošto da. On sad ga dobio. A ne se ovoga... Evo, primi sale! Čekaj. Jesam u Fokusu. Yes. Ovoga, ja sam bio u ovo uključen samo kroz to što me Sale uključio, da malo snimamo, da editiramo i tako, evo hvala mu na tome. Čovjeka osobno sam evo sad prvi put vidio, ali mogu reći sva ta emocija koja se dogodila u ovom trenu, svi suzu pustili, pa tako ovoga, mogu reći da je meni krenula suza kad sam vidio kako su te emocije nabujale. I svi veliki zločesti. Svi veliki bajkeri zločesti, da. Su plakali ko bebe. I Zeku koji čela, brada, svi su tu neki. Snimi ga da suzu pusti, tako da eto, nadam se da će... Uspjeli smo. To da, to je to i nadam se da ćete malo promijeniti ovoga sada sliku o bajkerima. Nemojte. Ha? Ne, neka, neka. Neka, bolje da vas se ne da. Vidi ga, pusti ga. Taj nije normalan. Skuplja u dobrotvorne svrhe. Koje no, eto, uspjeli smo. Napravili smo sve što smo htjeli napraviti. To nam je bilo najbitnije. Wow. Sad dok ne ostane bez druge noge, jebi ga ništa.